projekat Lokalni bezbednosni problemi mladih i demokratska kontrola sektora bezbednosti organizovao je Centar za istraživanje javnih politika, a podržala misija OEBS-a u Srbiji i grad Zrenjanin. Pomoćnik gradonačelnika Zrenjanina Duško Radišić prisustvovao je okruglom stolu i istakao da je do sada bilo nekoliko sastanaka na kojima je bilo reči o najvećim problemima u oblasti bezbednosti, kao i aktivnostima lokalne samouprave na rešavanju ovih problema. Tokom ovih istraživanja rađene su i ankete sa mladim ljudima, izneti su problemi. Problemi su uglavnom za sve ova tri grada slični, ali svaki grad ima svoje specifičnosti i kod nas bi istakao da se mladi žale na brigu o zaštiti životne sredine i probleme sa vodom koje imamo. Zajedničko je to za sve da imamo veliki broj nezaposlenih mladih ljudi i svakako problem koji je vidljiv, a to je da iz malih gradova, iz manjih naselja mladi se sele u veće centre. Svi to želimo da zaustavimo. Konkretne mere, aktivnosti koje sprovodimo danas ćemo izneti i u vidu jednog izveštaja trudit ćemo se da svima budu dostupni i da dobre primere, prakse iz drugih gradova primenimo kako bi zaustavili odliv mladih, kako bi obezbedili nova radna mesta i ukupno povećali bezbednost mladih u našim gradovima. Miroslav Kragić, predstavnik misije OEBS-a u Srbiji, rekao je da ova misija sarađuje sa nevladinim organizacijama, pa samim tim podržava i sve aktivnosti ovih organizacija koje se tiču bezbednosti mladih. U tom smislu smo sarađivali sa Centrom za istraživanje javnih politika i realizovan je jedan manji projekat pre pola godine koji se ticao bezbednosti mladih u lokalnim sredinama. U ovom slučaju su to konkretno Požarevac, Čačak i Zrenjanin i istraživači iz Centra za istraživanje javnih politika su organizovali niz konsultativnih sastanaka u ovim gradovima na kojima su prisutni bili predstavnici organizacija koje se bave pitanjem mladih, odnosno aktivisti koji se bave pitanjem mladih, zatim predstavnici lokalnih samouprava kao i predstavnici Narodne skupštine Republike Srbije, odnosno narodni poslanici koji dolaze iz tih sredina i koji se takođe iz njihovog ugla bave pitanjima bezbednosti. Današnji skup je organizovan zapravo kao prilika da se iskustva sa svih tih izdvojenih konsultativnih sastanaka prenesu i podele na jedno mesto, što do sada nije bila prilika, i kako bi se na jednom ovakvom skupu jedan širi auditorijum bolje upoznao sa pitanjima koja su, znači sa ključnim pitanjima koje se tiču bezbednosti mladih u svim ovim sredinama i zajednicama. Predstavnik Kancelarije za mlade Ivan Mikalački je sa svog gledišta rekao da je najbitnije kod ovakvih projekata uključivanje mladih u neposrednu diskusiju i rešavanje problema. Kancelarija za mlade Zrenjanin to pokušava da ostvari, da uključi mlade i preko Unije učeničkih promenata i preko aktivista koji su kod nas u kancelariji, preko niza različitih aktivnosti projekata koje smo sproveli u prethodnom periodu, a vezani su za bezbednost. Mladi koji su učestvovali u tim imaju određeno iskustvo, upoznati su bolje sa tom problematikom i evo danas imaju priliku da iskažu svoje mišljenja, razmene svoje iskustva, eventualno da dođe nekih ideja i do nekih konkretnih rešenja za te probleme. Dakle, uključenost mladi, njihova zainteresovanost je glavna tema i bez toga nema napretka u ovoj oblasti, a ukoliko postignemo veće interesovanje mladih svakim ovim aktivnostima i svim ovim projektima, time je naš uspeh veći, a njihova bezbednost, nadamo se, bolja. Zaključak okruglog stola je da je za poboljšanje stanja bezbednosti mladih u lokalnim sredinama neophodno pojačati preventivni rad policije, ali i ostalih lokalnih organa. Značajna je i međusobna saradnja lokalnih institucija, jačanje poverenja mladih građana u institucije, kao i stalan rad na poboljšavanju informisanosti i edukaciji mladih o radu institucija i mogućnostima koje im stoje na raspolaganju kada je proces donošenja odluka u pitanju. Lokalni organi treba dosledno da rade na
proširivanju sadržaja dostupnih mladima, kao i na ispunjavanju mera iz lokalnih akcionih planova za mlade koje se odnose na njihovu bezbednost. Od najvećeg je značaja i pronalaženje modaliteta za uključivanje predstavnika mladih u rad lokalnih tela zaduženih za bezbednost, kao i za održavanje stalne direktne komunikacije narodnih i pokrajinskih poslanika sa svojom lokalnom bazom. Civilno društvo i mediji također se moraju aktivno uključiti u ovaj proces.